Mi smo uporni roditelji da iskažemo sve propuste državnih organa, sudskih organa, tužilaštva i prozivamo i pozivamo novu vladu koja će se formirati za koji dan da shvati da masa zakona treba da se prilagodi potrebama ljudi u cilju zaštite dece i omladine. I samo da kažem da 1. april treba da se proglasi za dan bezbednosti mladih ovde u Novom Sadu i u čitavoj Srbiji. Vrlo sam razočarana i nesretna što sam uopšte danas ovde i ništa se pomaklo nije od pre 2 godine. Imamo raznoraznih informacija, niko nije pomenuo za krajnji, ko je kriv za krajnji smrtni ishod naše dece.